znači mnogo, ja obožavam pozorište. Kad imam vremena posećujem ih, pogotovo one malo smešnije što su nam za razonodu, kao za Razoja ili Kome dadomo koviljku ili tako, a sad sam kupila ceo paket, tako da ću da odgledam sve predstave. I mislim da treba za Piroćance mnogo više da ima takva dešavanja u gradu, kulturna, jednostavno mladi da izađu, pa ne i samo mladi i stari normalno, svima treba razonoda i kultura.